Savremena kompjuterska oprema i moderno uređen prostor u novom internet klubu služit će ženama Paraćina i okoline da pokrenu i promovišu sobstveni biznis. One će imati priliku da naprave svoje web prezentacije i promovišu svoje proizvode na internetu i tako doprinesu ekonomskom osnaživanju i osamostaljivanju žena u ruralnim i subruralnim sredinama. Otvaranjem internet kluba za žene, Paraćin je postao jedna od pet opština u Srbiji koje učestvuju u projektu Uprave za rodnu ravnopravnost. Krajnji cilj projekta je ekonomsko osnaživanje žena. Ideja je da one mogu da dođu ovde, da se sretnu sa drugim ženama, da se udružuju, da im pružimo mogućnost i pomoć da steknu nova znanja, da razmene iskustva, da koriste savremenu tehnologiju u poslovanju svom, da plasiraju svoje proizvode preko novih načina poslovanja i komunikacija putem interneta, da prosto imamo jednu kulturnu razmenu, stvaralačku razmenu ideja i aktivnosti. Opština Paraćin obezbedila je i opremila prostor internet kluba. Opremu je donirala Kraljevina Švedska u saradnji sa Upravom za rodnu ravnopravnost, dok je računarsku obuku za pet žena iz Paraćina obezbedila nevladina organizacija Jednake mogućnosti. Tako su Verica, Danijela, Maja, Mirjana i Snežana tokom aprila u okviru prve faze projekta pohađale obuku na Fakultetu informacionih tehnologija. Pa utisci su sa obuke veoma lepi i fantastični, što mogu da se pohvalim i ja i moje drugarice koje smo pohađale nastavu na informacionim tehnologijama na fakultetu, smo tamo bile. Zadovoljni smo predavačima, što je mnogo bitno. Mi smo bile, da kažem, dobre učenice i tako da smo savladali tu obuku, dobili smo sertifikate, izrada biznis plana, to je najbitnije bilo. I to smo savladali svi pojedinačno, tako da to je za sada najbolje. Dalje ćemo, tek su planovi u toku. Pa moji utisci sa obuke su veoma lepi. Svidela mi se, uopšte mi se svidela ta zamisao oko svega toga da se žene udružuju, da razmenjuju svoje iskustva, da nauče nešto novo. Meni je puno značilo i iz tog razloga mi je i bilo nekako drago da odem tamo, jer se već bavim nečim, ali je sve to bilo nekako u okviru hobi. U ovome što smo tamo radili, prepoznala sam šansu da taj svoj hobi pretvorim u nešto isplativo, da pomognem ženama koje su u sličnoj situaciji kao ja, da nemaju posao, da recimo rade posao koji ne vole, da im oduzima puno vremena i tako dalje. Ja konkretno gajim gljive bukovače i one su veoma isplative. I u svemu ovome vidim šansu da sebi unapredim proizvodnju i da priključim još nekoliko žena da isto to rade i da izađemo malo ozbiljnije na tržište. Ovaj klub ovde mislim da će biti veoma lepo mesto za druženje i za napredak u svakom pogledu. Što naš ovako, da se mi ispričamo uz neku kaficu i tako to, i da još nešto i uradimo, i ako i neki imaš neke nove ideje da predloži, da se udružujemo. Na obuci su bile i žene iz Inđije, Kraljeva, Ljubovije i Ivanjice i kontakti sa njima će biti značajni u daljem funkcionisanju internet klubova za žene. Ono što je sad u ovom momentu važno, da se pozovu žene, da dođu, da se upoznaju, da se pridruže, priključe i imat ćemo što više ideja i aktivnosti i planova, a i one će biti upućene, obavestit ćemo ih naravno. Svaka koja dolazi ovde znaće šta se dešava. Klub je ženski i služit će za ekonomsko osnaživanje žena, ali to nikako ne znači da u njemu neće biti i da ne treba biti muškaraca. Rodna ravnopravnost podrazumeva muškarce i žene u timu, znači ravnopravni. Rekli smo, ona ptica ne leti jednim krilom, leti i koristi oba krila. Znači, zajedno i oni su dobrodošli i kroz pomoć i kroz ideje i saradnju u svim nivoima. Znači, to ne podrazumeva isključivo žene, ali ženama je namenjena podrška, osnaživanje žena, da bi krajnji cilj bilo njihovo ekonomsko osnaživanje.
Pored lica zaduženog za rodnu ravnopravnost opštinske uprave i stalnog skupštinskog tela za rodnu ravnopravnost, otvaranje internet kluba za žene je još jedan od načina opštine Paraćin za promovisanje jednakih mogućnosti. Njegovo formiranje stvorilo je početno jezgro za dalje širenje neformalnih oblika sticanja znanja u korišćenju informacionih tehnologija kao važnog sredstva za unapređenje života žena i podizanje njihove konkurentnosti.